Ono što je bilo i prošle godine, znači nisu uslovi bili rigorozni, ali smo morali da imamo, znači da objekat bude pre svega legalan. Znači, da li to znači da je u postupku legalizacije ili da ima rešenje? Znači, zato što nije da ima rešenje kod nas, zbog čega smo mi izuzeli stav, zato što zakonski postupak podrazumeva da postoje mogućnost da kuđa neki objekat u postupak legalizacije na kraju postupka ne bude legalizovan. Mm-hmm. Znači nije garancija da ako uđe u postupak da će biti na kraju. Velika većina jeste i bit će, ali neki ne budu. I zbog toga je kod nas bilo znači, taj uslov da objekat bude legalan, znači ili da je postupak legalizacije završen, ili da ima građevinsku dozvolu, ili u najboljem slučaju upotrebnu dozvolu. To je taj osnovni uslov. Drugi uslov je bio da vlasnik objekta živi u tom objektu, da ne dođe u situaciju da neki sugrađani koji su boljeg materijalnog stanja pa imaju više objekata u jednom žive, a dobiju sredstva za neki drugi. I treći onaj uslov jeste da je pod osnovu javnih prihoda, to jest poreza na imovinu vezane za taj objekat, vlasnik izmiri obaveze. Mislim da su to bili minimalni uslovi, jer malo iluzorno da država daje subvencije za objekte koji nisu legalni prema građanima koji ne ispunjavaju te obaveze. I onaj deo, mi smo već vršili analizu prijava koje nisu prihvaćene, značajan deo se odnosi na prijave gde predmet prijave nije bio predmet konkursa. Znači, prošle godine kod nas su predmet bili samo stambeni objekti, to jest kuće. Mm-hmm. Zgradovi, stambenim zgradama nisu, tako da značajan deo je bio po tom osnovu i onda su odbačeni, nisu ni odbijeni zato što predmet konkursa nije bio taj. Vezano za to, naši planovi su da i ove godine proširimo taj, znači, mogući opseg za podnošenje prijave i na stanove u stambenim zgradama.